Dejago. To je pojačanje. Čovek si, brate, kako ti umeš, brate, da pređeš preko teških reči. Ja mislim da je Dozetu pripalo da obavesti jak. Znaš, Milan Tomić go terao, a neće ga zove. Pa koje da ga zovemo Amila, ne? Dozetu pozovem, pravi se malo. Zovi ga, be, brate. Zovi ga, be. Pa ne znam, be, brate, be. Vi ste se znali od prošlog gola. Znaš kako malo mi glupo sad. Ti on ste to. Da mu puštim poruku prvo. Da vidim spijeli. Šta poruku možda pričaš? A on je ko dođe, bit će u jet lagu 2 nedelje. Da bi možda mogo ti da ga pozoveš. A ne zove li ga kao, alo, pa gde si? To je mnogo bolja varijanta. I verujem da je Dozetu to palo na pamet. Pa gde si? Brate, nema tebe, gde si ti? Mi evo krenuli sezonu. Rekli su mi samo nedelju dana kasnije. Mi već izgubili 2, ono. Baš smo iznenađeni svi u klubu. Evo ga, Tomić mi govori, čoveče. Daj požuri sa zvanjem, čovek. Da, ali stvarno, lika si uterao i sad ga zoveš. Ali jebi ga i on, brate, u šahmat poziciju. Taman da I kažem. njemu si igra Euroligu. Taman da kažem. U stvari ništa se od ovo što smo pričali ni desno, nego rekao Dozet, koga jebe, be, sad će ga vratimo. On jedva čeka da ga pozove. Ma ezekirajte sebe. On gleda u telefonu upravo. Ajde, be. Ajde, Će me bude sramota. Zove ga na FaceTime. on polugo, brate, očekujem da je 90% vremena u Brazilu. Ja mislim da se on šeta tako po ulici. U japanki i u šorcu. 100%. Tako ide do prodavnice. Ej, skoči lep da uznem. Svrati na futbol negde, brate. Tako zamišljam Brazil, brate. Na 5 koraka si igra futbol, brate. Koliko mi imamo predrasude. Ne, brate.